Ντυθισμένη γάμο ζασάκι κοβλεπτό ότι σβέκτης τσαφλά το μάλλον το βρογά ζηλό Da li si uopšte nekad mislio šta to znači umreti? I gde to nestaje čovek? Šta ga to zauvek ište? Nemoj nikad ići na groblja. Ništa nećeš razumeti. Groblja su najcrnji vašar i ružno pozorište. Evo šta će to biti. 1000 šarenih riba lepršaće mi kroz oko. I zemlja će me skriti. I korov će me skriti. A ja ću za to vreme leteti visoko, visoko. Zar misliš da moja ruka, koleno ili glava mogu da budu koren breze ili trava? Da neka šarena strepe, neki luckasti strah mogu da budu sutra tišina, tama i prah. Znaš, ja sam odnekud sa zvezda. Sav sam od svetlosti stvoren. Ništa se u meni neće izmeniti ni skratiti. Samo ću jednom tako jedne slučajne zore mom nekom dalekom suncu zlatnih se očiju vratiti. Za svaku dobru reč što ti zato sam sasvim živeo, jer to sam najbolje znao. Ako ti jave umro sam, ne veruj, ja to ne umem. Ljubav je jedini vazduh koji sam udisao i osmeh jedini jezik koji na svetu razumem.